Fudbalska reprezentacija Srbije večeras od 21 časa igra odlučujući meč za plasman u eliminacionu fazu evropskog prvenstva u Nemačkoj. Protivnik je Danska, a u slučaju pobede zauzećemo drugo mesto i idemo dalje. Naš sugrađanin i poznati youtuber Marko Grbić preneo nam je deo atmosfere sa konferencije pred meč. Pozdrav iz Augsburga, iz hotela Maksimilijan, gde su smešteni naši fudbaleri i gde je održana konferencija za medije na kojoj je Dragan Stojković Pixi pričao o utakmici protiv Slovenije i šta nas to očekuje u utakmici protiv Danske. Osvrnuo se na to da mu je potrebna podrška više nego ikada i da pravi navijači veruju u svoj tim i kada je dobro i kada je loše. Sada je loše, u teškoj smo situaciji, imamo samo jedan bod iz dve utakmice, ali je nagovestio da nam je u narednoj utakmici dovoljna pobjeda i da sa tom pobjedom mi idemo dalje. Faktički sve u našim rukama, sve u našim nogama, ako mogu tako da se izrazim. I napomenuo je da u momentima kada je nama gorelo pod nogama i kada smo igrali jako bitne utakmice, setimo se samo protiv Portugala u samom Portugalu, setimo se protiv Norvežana, da smo tada bili najbolji i da smo uspevali da pobedimo ekipe koje su tada bile favorit protiv nas. Slična situacija će biti i 25. u Minhenu kada budemo igrali protiv Danske, ekipe koja je zaista veoma organizovana. Jedan pravi tim sa nekoliko sjajnih pojedinaca i ekipa koja je nama uvek pravila problema. Gubili smo i po 5-0 od njih i u novijoj istoriji nismo nikad pobedili, tako da istorija je apsolutno protiv nas, ali naravno kada sudija da zvižduk i utakmica počne, svi imaju iste šanse. Pixi veruje da možemo da pobedimo i ono što je obećao jeste da će svaki igrač koji bude istrčao na teren dati apsolutno svoj maksimum. On je rekao, samo nas zanima pobjeda. Nemojte prestati da verujete u nas. Neće vam se isplatiti. Tako da, meni je Pixi vratio nadu u naš fudbal, u naše reprezentativce i zaista verujem da ukoliko zaista odigramo tu utakmicu tako kako je Pixi najavio i ukoliko budemo dali svoj maksimum, možemo da se nadamo da osvojimo 3 boda. Sa 3 boda idemo dalje. U drugom smo krugu, idemo u osminu finala, a onda svaka naredna utakmica može da nam donese mnogo slavlja i mnogo sreće. Puno pozdrav za Zrenjanince, pa se vidimo sa narednim uključenjem. U slučaju pobede, reprezentacija Srbije zauzeće drugo mesto i u osmini finala igraće protiv domaće Nemačke.